Veliki pozdrav ljudi, dobro došli u novi video, evo ponovo farming. U današnjem videu ćemo da odradimo jedan posao, evo prihvatio sam već posao, to je njiva 54. Znači ići ćemo odavde, po ovim putem ovde i onda na dole. Znači imamo da iskultiviramo ovu njivu za 2500 evra, ja mislim da je ta cena bila, nisam 100% siguran. Ali nastavljamo tamo gdje smo stali. Znači skupljamo sad pare za onaj veći kultivator, tako da javljamo se kada dođem do 54, jer da ne bi klip trajao 2 sata dok dođem s ovim čudom, pošto je malo sporiji traktor, ali nema se, tako da vidimo se kada dođem do njive. Evo ljudi, došao sam do njive i sad tek vidim da njiva uopšte nije toliko mala, znači bačenje kreće sve, samo da se iskultivira, tako da ja ću da ubrzat ću vam ovo kultiviranje jer će stvarno dosta dugačko da traje, tako da vidimo se kad završimo ovu njivu.
Evo ljudi, skoro završavam ovu njivu, na 96% sam, to je još 2 puta da prođem, možda čak i ovim redom završim ovu njivu, ne znam gdje ćemo. Mislim da još i ovo i da će njiva da bude gotova i 2500 evra. Tako da možda čak i u ovom videu uzem onaj kultivator o kojem sam pričao, ili čak možda da skupim pare za veći plug. Ali mislim da ću prvo da uzem veći plug jer kultiviranje realno ide brzo, tako da za onaj kultivator ćemo i lagano da se snađemo, ali više su nam potrebni veći plugovi, jer opet 4 brazde nije ni to toliko malo, ovaj traktor može lagano da vuče 4 brazde, tako da dosta će da nam olakša posao i sve. Evo, završili smo ovu njivu, kupimo u stvari 2100 evra čak, ja sam malo preračunao, nisam lepo vidio. Malo sam i slab što se tiče goriva. Ljudi, ovdje ću da završim klip, nadam se da vam se video, ako jeste bacite like, bacite sub, a mi se vidimo nekom sljedećem. Veliki pozdrav!